Mislim, poljska liga je pala kao i financijski i kvalitet. Nije toliko interesantno. Pa vidi, zavisno iz kog ugla gledaš. Ako gledaš iz tog ugla, gde su... Iz tog ugla. Pa ja gledam iz tog ugla. Pa da, ali... Više volim da se... Jel, isto vremena ti zauzme da prodaš igrača koji ima 3-4 miliona ili ovog od 5.000. Samo što je ovaj od 5.000 zahtevni. Nema, dođi u klub gde nema ničega, znaš. I onda sad tu su problemi. 2-3 meseca kašnjenja. To je problem tog istočnog, pa i u stvari i grčki i turski je problem kašnjenja. Znaš, ti svi klubovi ljute se kad im igrač traži pare, znaš, ne mogu da zamisle da igrač možda ima porodicu, da može slučajno da uzme neki kredit, pa igrači su ljudi. I onda to objašnjavaš, ali dobro, to Amerikanci lepo vaspitavaju evropski klubove. 14 dana, on okači patike, čeka kući još 15 dana, ako nema, raskida ugovor, doviđenja.